U Hristovom takmičenju, Božjem takmičenju, imaš da ljudi se takmiče u tome ko će da stvori boljeg od sebe. Ko će da stvori boljeg od sebe. I taj koji uspe da stvori najboljeg, boljeg od sebe, on je najveći u Carstvu nebeskom, Božjem carstvu. Ti kod nas imaš u srpskom narodu, evo skoro je kapetan Dragan dobio od jedne grupe patriota, dobio je sablju. Tako, znaš kakva sablja, isklesana, ne znam da li je sablja ili mač, ali znaš kako izgleda, brate. I na toj sablji piše, te patriote koje su poklonile kapetanu Draganu sablju, oni su na toj sablji ugravirali: kapetane, nek je tvojoj majci hvala. Znači, hvala tvojoj majci koja te je rodila, koja te vaspitala, koja te odgojila, nek je tvojoj majci hvala. Znači, da ti u Hristovoj ligi šampiona, ti se takmičiš da stvoriš ljude koji su bolji od tebe. Razumeš? Evo ti, na primer, Vojislav Šešelj. Zašto je on uspeo da razvali Haški tribunal i ovo? Zato što je njemu majka, kad je bio mali, njemu je majka pevala na uvo i recitovala mu pred spavanje epsku poeziju, srpsku epsku junačku poeziju. I on je odrastao, brate, u toj priči. Patriotizam, moral, junaštvo, tako dalje. Razumeš? I sada ti imaš da taj Šešelj, Vojislav, ima sina, koji će po svemu sudeći da bude bolji od njega. To je ovaj Aleksandar Šešelj, ovaj mladi. On ovako kad izađe negdje javno priča ovo što je obična mantra politička i ovo ono, na što ti ne možeš njega mnogo da provališ. Ali ja sam imao priliku tog momka da upoznam. I kakav je to potencijal. Mogu si, na primjer, da ga slušaš kad gostuje, na primjer, u jutarnjem programu na Happy televiziji, u emisiji Posle ručka, u takim emisijama gde je tako nešto, ono, neka priča, onda on tu možeš bolje da ga provališ kakav. Zato što mu je otac dobar. I on će, kako stvari stoje, on će da bude bolji od svog oca. To je poenta, da tvoj potomak bude bolji od tebi. Zato su Turci 5 vekova drmali Evropu. Umre turski sultan, dođe njegov sin koji je bolji od njega. Razumeš? Ne ovde umre car Dušan, rodi kilavog Uroša i propade država. Skenderbeg kida 25 godina, umre, propadne mu država za 10 godina. Znaš? Tako da, u takmičenju Hristovom, Božjem takmičenju, ne goveđemo ovom sad, ljudi se takmiče ko će da bude požrtvovniji, moralniji, čistiji, jača porodica, vaspitanija deca. Evo ti, na primer, ja, moj daljnji rođak, rođeni brat mog čukun đeda Ilika Laleva Drekalovog, zvao se Vujoš. Vujoš Lalev Drekalović. On je bio vojvoda u Kučinu. I njega je trebao na vojvodskom tronu da nasledi njegov sin. On kaže, što je on učestvovao u Hristovoj ligi šampiona. On kaže, znate šta, braćo, Kučin? Ovi moji sinovi nisu loši, ali nisam zadovoljan. Slabo me slušaju. Nisam zadovoljan. Ja predlažem da vojvodstvo pređe na mog brata Ilika. On ima dobre sinove. Iliko ima 6 sinova, koji su bili britke sablje. I bio je dobar. I prešlo vojvodstvo na Vojvodili. Znači, njemu je bitno da on uči, i on je postao čuven, taj Vujoš. I po njemu su Vujoševići, čuvena familija. Ima nekih Vujoševića koji su problematični. To je jedan košarkaški trener. Ali Vujoševići su čuvena familija, to su, znaš kakvi vitezovi. Vitezovi top. I on nije hteo, razumeš, da ja budem vojvoda. Ne, nego da bude najbolji.
razumeš, da bude najbolji. I on kaže, ovi su bolji, razumeš, nek on bude Vojvoda. On bude Vojvoda ili Iko Lale. Znači, to je jedna potpuno drugačija, kako se zove, filozofija. Kralj Nikola, knjaz Nikola, posle kralj, ulazi u oslobođeni Nikšić. Dolazi turski kapetan Mušović i predaje mu ključeve grada Nikšića. I kaže knjaz Nikola, hoću da kroz vrata grada Nikšića prvi uđe i spomene tamo nekog junaka, zaboravio sam mu ime, zaboravio sam kako se zvao, mislim, nisam ja za njega nešto čuo, bio je junak veliki, ali imaš poznati od njega, a on se bio istekao u to vreme, bio je poznat i tako dalje, pa sam da zaboravio ime, izvinjam se i njemu i njegovoj porodici, i njegovim potomcima. A pazi ovo, kaže, ti da uđeš prvi, ti si najveći junak. Kaže on, gospodaru, da shvatiš šta je Hristova liga šampiona. Božje takmičenje, ne goveđe takmičenje. Kaže, gospodaru, hvala ti na ovoj časti što ti, ali ja nisam najveći junak. Daj, šta pričaš, kako ni? Veći junak od mene je Novak Ramov. Novak Ramov je veći junak od mene, ne mogu ja da prođem kroz ovu kapiju, a Novak Ramov tamo da stoji. To nema sile. Znači, gospodare, ja hoću da slušam i pred Bogom poštujem vlast i sve, ali nemoj od mene da tražiš to. Da mene praviš najvećeg junaka kad ja to nisam. U goveđem sistemu vrednosti. Oni bi se iskočili, ja ću da prođem prvi, ja najveći junak, Pera Perić, kakav najveći junak? Prvi na Balkanu. I pazi, taj, zaboravio sam kako mu ime, može da se vidi u literaturi, nego puno imena mi u glavi pa ne mogu da zapamtim. Taj čovek, on je tim svojim činom pokazao da je veći junak nego što jeste. Jeste bio junak na bojnom polju, a pazi, on kaže, ja nisam najveći junak Novaka. Pitanje je da li Novak Ramov jeste najveći junak, stvarno bio čudo. I kad je ovaj video, brate, da ovaj neće da uđe prvi kroz kapiju grada Nikšića, knjaz Nikola. Alo, Novače, Ramov, da, gospodaru. Ne mogu da izađem na kraj s ovim, ne znam kako se zvao, Mirko Perkov, taj čuveni junak. Neće Mirko Perkov, ne znam kako se zvao, nek mi ne zamere ovi potomci tog junaka velikoga. Neće veli da uđe prvi, ajde veli ti da uđeš. Kaže Novak Ramov, viđi, gospodare, ne mogu ja prvi da uđe, veli. Ne mogu ja, sad neće da uđe, brat. Sad se s njima raspravlja knjaz Nikola, ulaze, oslobodili, razumeš, Nikšić ne mogu da uđu u njega, razumeš, jer ne mogu da se slože ko je najveći junak. Jer svi viču, ja nisam najveći. Ajde, veli, Novače, nemoj da pravimo ovde cirkus, da se brukamo ovde, ne možemo da uđemo, razumeš, nije ovaj, nici ti ovo. Sad vidi Novak Ramov, razumeš, bit će bruke, razumeš, ne mogu da uđe u Nikšić, razumeš, sad on hoće da izvuče fleku knjazu Nikoli, koji se tu zaleteo, pa on proziva ko je najveći junak. A oni svi, razumeš, vitezovi, znaju šta je dostojanstvo. Oni da je najveći junak, on neće da kaže ja sam najveći. On će da kaže ovaj bolji od mene. Ovaj bolji od mene, gospodaru, pa nisam ja najbolji. Nisam ja najbolji, pa ima bolji od mene ovaj. Iako on misli u srcu, on veruje da je on bolji od njih. On to neće da kaže. Hvala tebi, gospodaru, što ti misliš da sam ja najbolji. Ja, kako njih ima boljih od mene, da ti do jutru nabrajam. On će tako da kaže. Ti da pitaš baku Prasita, ko je najveći influencer? On kaže, ja. Baka Prase iznajmi billboard u Beogradu, prekrstio ruke ovako i napisao prvi na Balkanu. Ovo za sebe kaže da je prvi na Balkanu. To je slika kakav je on buzdovan, razumeš? Buzdovančina. Ne, poenta je da drugi kažu za tebe da si ti prvi.
pametnim stvarima, ne ti da budeš prvi u prostituciji i u majmunisanju. Ti kad dođeš među junake, ja neće kaže, ti mu kaže ti si najbolji, kaže nisam ja najbolji. Razumeš? To je kad dođem negde pa neki ovako ljudi koji su neinformisani, ja dobro naje, gde si Miroljube kralju? Sam ja kralj, Hristos je kralj. Pazi šta pričaš, kakav ja kralj, vrat. Hristos je kralj. Miroljub kralj. Kao ja kralj, ja sam, nema ni k od kralja. I na kraju kaže Novak Ramov, kaže, sad noš, trka se digla, brate, ne možda se uđe u Nikšić, razumeš, ili ovo je hoće da uđe najveći junak. Kaže Novak Ramov, kaže, gospodor, evo ja šta predlažem. Da uđemo ja, Mirko Perkov i ne znam još njih trojica da uđemo. Da uđemo nas trojica, kaže, ima ih puno koji su bolji od mene, ali evo nek bude bar ova dvojica dok uđu pored mene. I onda su ovi pristali, razumeš, ova dvojica, njih trojica su ušli prvi u Nikšić. Oslobođe Nikšić. Razumeš? I to da se ne bi Novak Ramov prvi ušao za silu, nego video da je frka, razumeš, da će ispadne cirkus, ne mogu da se dogovore ko je najveći junak, on isto neće da prizna da je on najveći junak. Razumeš? To ti je Božji koncept takmičenja. I onda je tebi milo kad neko radi neke stvari bolje od tebe. Onda ti dođeš kod njega da učiš. Brate, ali si ovo dobro napravio, jel mogu da skinem tu neke fazone od tebe ovo? Razumeš? Tako radi. A ne da ti nekoga mrziš koji se bavi poslom koji se ti baviš, a on to radi bolje od tebe. Ne, nego učiš od njega da ti dostigneš njegov nivo. Tome se radi. To je to takmičenje, to je ta Hristova Liga šampiona. Na kraju Hristos određuje, u Hristovoj Ligi šampiona nema jedan prvak. Svi šampioni. Zato kad čitaš knjigu Otkrivenje, on ti tamo navodi 7 puta. 7 puta ti navodi šta čeka one koji pobede. U njegovoj Ligi šampiona. Pa čitaj, koji pobedi, daću mu da obuče haljine bele, neću izbrisati ime njegovo iz knjige života. Koji pobedi, daću mu da sedne na mom prestolu, kao što sam ja pobedio i seo na prestolu pored oca mog. Sediš na Hristovom prestolu, bato. Si pobedio u Hristovoj Ligi šampiona, a nisi ti jedini, a ovi su drugo, treće, 7, 14, 150 mesto. Ne, nego svi ste prvaci. Svi dobijate titulu prvaka Lige šampiona, Hristove Lige šampiona. Ne, ovo je Mickey Mouse prdnjava Liga šampiona, razumiješ? U tome se radi. I ovaj svet promoviše nemoral, destrukciju. I onda ti, ako ne pobediš u tim destruktivnim takmičenjima, ti izvršiš samoubistvo. Hoćeš da se ubiješ, nije ti do života. Kaže, dok nekom ne smrkne, drugom ne svane. To su ti sotonski principi. Znači, treba nekome da smrkne da bi meni svanulo. To je takav idiotizam. Idiotizam, to je debilizam, to je satanizam. Razumeš? Znači, to je, i mi živimo u tom svetu da se ljudi takmiče ko će bude veći satanista, ko će bude veća prostitutka, veća fukara. I ljudi to vole. Vole koji su najprodavaniji dnevni listovi, koji su najprodavanije najgledane emisije, tu da je đubre. Razumeš? Pogledaj ti koliko pratilaca ima taj velikomučenik Baka Prasa. 2 miliona skoro. Kakvog oca ima, dobar je.